građevinska sezona se zaista zakuktala u punom jeku, već je više gradilišta aktivno, nova se otvaraju. Ono što svi znamo da je više puta smo pominjali, dakle ulica Ruzmarina, jedan deo ulice je završen, asfaltiran prošle nedelje, drugi deo ulice, pošto se radi kompletna sanacija, dakle kompletna ulica u celoj dužini, drugi deo ulice treba da krene radovi za nekih možda 7 dana, dok tada bi trebalo da vodovod završi konačno kompletnu zamenu vodovoda. Duga je ulica. Tako je, duga je ulica i ona je zbog toga i fazno podeljena kod same realizacije. I ostalo je da se na ovom prvom segmentu gdje su zaštitni zid, da se postave paneli, zaštitni paneli od buke. Tako da to je investicija koja zaista dobro odmiče i očekujemo zaista da se sve to završi na kvalitetan način i u roku koji je ugovoren. Ulica 7. juli, tamo su radovi, kao što znamo, nastavljeni. Zamenjena je podloga koja je bila problematična. Dorađen je tampon, izvršena su kontrolna merenja, pokazatelji su sada više nego dobri. Ovih dana, odnosno tačnije od subote, je krenula ugradnja ivičnjaka. Očekujemo da vrlo brzo izvođač postavi prvi sloj asfalta, da se omogući kretanje automobilskog saobraćaja nesmetano, a da se potom krene u izvođenje radova na samim trotoarima, na postavljanje nove javne rasvete i na uređenje površine do stambenih zgrada, a nakon svega toga bi usledio i asfaltiranje završnim slojem asfalta. Takođe, putni pravac Belski most, Belski krst, izvodi se već 7-8 dana, radovi traju. Moj nadzor je juče išao da obiđe radove. Radovi na ugradnji tampona su pri samom kraju i tu zaista treba očekivati čim izvođač obezbedi potrebne uslove da usledi asfaltiranje završno, verovatno u toku sledeće nedelje. Sutra, odnosno danas, ali sutra će najverovatnije krenuti zvanično radovi u naselju Rogoz. Tamo se radi dva kraka ulice Rogoz. Vidovanska i Sremska ulica, takođe je sve spremno, izvođač je izabran, tamo treba vodovod da zameni vodovod mrežu, tako ćemo čekati da se ti radovi završi, da nakon toga krene rekonstrukcija asfalta i ulica Mihajla Pupina u naselju Tigrovo naselje, sutra kreću radovi. Dakle, to je ono što je već aktivno, ugovoreno, krenulo se, mnogo toga još u pripremi. Samo da vas prekinem, u centru grada Branka Radičevića se radi, najteže u centru grada raditi zbog frekvencije. Tako da, jeste, da, to je. Video sam da se u nedelju baš dosta radilo. Radili su i subotu nedelju, ja sam odlazio radove subotu nedelju sa mojim nadzorom. Tamo, kao što smo vidjeli, kao što znamo, skinuta je kompletna podloga asfaltna i betonskih ploča koje su bile tamo. Trenutno toplana radi na zameni svog cevovoda, dakle, tako je dogovoreno, dakle, sinhronizovan je rad javnih preduzeća. Očekujemo da, oni su danas krenuli sa svojim radovima, da te radove završu u svom ugovorenom roku i da se nakon toga naš izvođač vrati u posao i da prevrši svoj deo posla. Da podsjetim samo, bit će na polovini ulice, odnosno u jednom delu ulice Branka Radičevića, bit će oko 30 parking mesta. Dakle, bit će omogućeno parkiranje, a drugi deo ulici će biti pešačka zona, bit će postavljene behaton ploče, nova javna rasveta i takođe jedan deo trotoara ispred Doma kulture na ulici Srpskog vara se takođe radi.